A bio je jedan uskrs. Pamtim kad je moja Gordana bila mala, oće haljnu i Bog na uskrs. Pa se svrtla ko govno da izviniš. Tamo internet, Mare bruji, svi pišu, aj Mare bolesna, aj Mare šta ćemo Mare, ne daj Bože da šta bude Mari, ovo, ono, vamo, tamo. Svi se prepeli kao da neki predsjednik je u pitanju. Znam ja to. Reknu oni meni, ljudi. Da. Pa nekad i ovaj telefon zove. Onili su ljudi, ja nisam bronila. A jel znaš na mobitelu sve da radiš bez problema? Jok, bez problema ja nema, eto. Evo vam ga uključim, da se napuni, eto. Da, da. Jo, šta? Jo, ga ti, nisam drvom. Naopako je, Mare, naopako. Nije. Nije, nije, nije. Jesu, kreni drugu stranu. Nije bolno. E, tako je dobro. Je. Jel ovi, znaš, slušalca i ovo što pokazuje drugčije. A jel to tebe kad je zaboljelo, tu je bila Gordana kod kuće? Ha? Tvoja kćerka je bila ovdje. A bila je, a malo je bila i odšla je sin odmah. I ti s njom onda pozvala, jel tako? Ja onda imam ja bolan ko će mene odvesti. I taman u griblja koji treba. Pa ja, nije daleko u mene griblje. Tu sam napravila sebi čovjeku, sina, sve. Pa sam onda ovu kuću pravila, kurac, džaba. Pa sam njima, pa svekru i svekru, pa zavi. Samo što ja mislim da nije zdravo što je ova zima ovako slabo bila. Pa znam ja, sine, da nije to zdravo. To je ja davno. A bio je jedan uskrs. Pamtim kad je moja Gordana bila mala, oće haljnu i Bog na uskrs. Pa se svrtla ko govno da izviniš. Zato pamtim. Ledeno bilo? Aha, studeno, buno, podo! Uskrs, a Đolja uskrs. A sad može ići u čemu hoće? Ja. Nije daleko tu crkva. U funci kad se ide drugčije. Ovdje gore, kod tebe je dosta hladnije nego dole, jel tako? Pa dublji snijeg. Još je jedna žena gore. Dalje od mene, sine, čuva Ivan. Čovjek joj je sine umro i ona je sama, pa ode joj ojtra čerka, pa je ona meni malo pomogla da ovo poradim. Pa ja platim jebiga u njoj, svejedno. I onda Ozgar se vrati i jako, šta je? Ne, ne, kajem ja njemu, da priđe bliže. Aha. Da, samo nju, ne mene, to meni. I tako mi je poradila malo, doći ako bude i sutra. Gordana? Ne, neće Gordana doći, rekla je. Neće ni Goran ni Gordana doći za Uskrs. Kad si zadnji put, jesi li ikad u životu svom sišla pješke vamo dole niz ovaj sav put? Da mi je noliko stoja, a ne da li više. Koliko sam put sašla. Bilo noć, bio dan, meni je svejedno. Ja se ne bojim ničega.
pa su sestre name galamile, poješće i merjet. Bogam, put je... Anđe poješće i merjet, ne mogu je zadržavat. Anđe sam ja na većinu mišla. Pa je su kiseljaku dvi sestre imaju. Bila je Anđe, dol umrla je. Ja, dolu kod. Bogam, put je preloš. Ja, i eto ti sine, sve vozi svoje. Nije bilo strao, a ma ja idem sine, ne idem ja testom naokolo. Ja idem pri košumi. Da. Pa su name galamele. A ima li medvjeda, vukova ovda? Ima svašta. Šta je? Šta ti? Ništa, ništa. Ima sine. Nema šta nema, tu da do Karlova dola. I u zimi. A dođe li ti ovdje pred kuću? Ne. Ne smije. Nije me sravo, u ponoći izaći puši tamo. Moraš sebi neku pušku nabaviti. Pa ne bi ni bila ovdje da nema šta. A joj, znači Mara je spremna, ha? Sve. Za Znači, sve. lopovi, džabe planirate nešto. E. Pokušajte doći pa ćete Pa vidjeti šta ćete će. vidjeti šta je Mare. Ima da trčite dolno iz ovu stranu. Je li tako, Mara? Aha. Ej, Da ali... trče niz moju njivu vama vinograd, što je ledina. Što je ispod nje sve ravno, ravno, ravno i onda krenete van gor meni. A kako si ti, Mare, prezivaš pravo? Pravo se prezivam Trograničić Mara. Pravo. I u kojem si mjestu točno rođena? Alo, u Djedunoj sam dolu rođena. Kneževce priziva. Prija Curinskovo. Knežević. Knježević. Ja. Pa ja ne znam, jel te to kad ko pitao? A ko će me pitati? Pa ne, niko, svi znaju Mare iz Božića, Mare iz Pa Božića. što neće znati kad ima na karti Bog te ubio svuđe. Božići spišu. Neke sam ja samo ovog. Sve ja znam. Više već mi treba. Svi pišu Mare iz Božića, a niko ne zna kako si ti pravo prezivaš. Ja, a Trograničić Mare. A pravo ime ti je Mare? Ja. Pravo ime Mare. A moj čovjek Trograničić, tako se i ja zovem. Da, prezivaš. Eto. Imam i dole u funkciji rodijaka njegovih, koliko hoćeš. I platim i taksistu i dovuku me van gore. Kad si zadnji put, baš me iskreno zanima, pošto ja mislim da ti to ni ne voliš, kad si ti zadnji put bila u restoranu i nešto jela? Ja, jel? Pa išla sam ja sine sa svojim Daliborom godinama. I vodili, i ja platim njemu da pojede, a ja slabo. Što? Nemaš para, jel? Imala sam para, sam nisam mogla jesti. Ne voliš jesti po restoranima. Ja. I on i sad uvijek meni, svejedno to je se oženio. Doj on meni uvijek trebali ti Mare pomoći ta. Tako sam Eto, zaradila istina je bar. kod njega. To je svaki kad je sveta doj sin. Sa njom, sa ženom svojom. Ti imaš hrvatske papire, jel? Ne. Imam svačiji. Malo. Svačiji malo papira, a? A kako bi odala budalo jedna. Ja kupila dvi šteke cigara. Kupila sebi i sestri. Ja idem kroz Zašum, jedno tih 3 km. Šta ću sad, rekao, bogati, oni iđu. Pa rekao, ako ja ću im dat nek guraju kako hoće. I eto. Oni se sa mnom pitaju, ja bez brige. Ni brige, ni pameti. Kako ti je sve krva bila? Kako se je ponašala A prema tebi? dobro je, nekad nije, kako kad.
Ali im je dala nos svejedno, ona bi reci, ja ću Mare iz vinograda šljive doniti. I šencu. Mi smo imali šencu, zreli. Kukuruže, sve. Kompjera, vagu. A Ona je svekar, svekar. tjela rad. Evo vidi da sam se najžurla. A svekra nisi poznavala? Ni, svekar je umro prije već sam ja došla u kuću. A imala sam pet zaba. Nija šest, ja sama. Ili mija. Šta god da se desi, Mare kriva. Neka je, znači, Jel bilo tako? Mare svakako kriva. Nisi, brate, dedi. Ali jel bilo tako? Pa bilo je nekad nije, kako kad. Kako pane blagoslov Bože me prosto, kako. Ja nisam se ja ničega bojala. Zamisli ti kad ti, ako Bog da napuniš 100 godina, kad mi dođemo ovdje proslavimo. Nemoj, bit ćeš kad ti doješ, a mene nema. Bit će što će vam biti neobično. Tako kazuju svi. Ja. Šta je malo? Šta ti? Mali se rastužio što kažeš to. A ja, neka je. I on je dijete sin. Neće i. Žali neko i njega. Nemojte. Tako. Ko će njega žaliti? Ima... Neće kušati. Na omladini svijet ostaje. Ne ostaje na Ma starim. znaš šta je problem kod njega? Ostavlja ga je cura i samo na nju misle. Ja kažem, doći nova, on, dreči. Ja sam sretna što je moj Alija ostao u pameti. U njega je dvoje djece ostavila i svekru ostavila i njega ostavila sine. I sad on mora izmeti i materi i sestri I oni. djecima. I djecima i materi. Ja. I valja doni sine ostavila. Dovuć. I valja kupi, sve pojest, valja zaradi. Pa tako je i kod njega. Samo dok je davo, bio je najbolji. I sad kad... Ja sam svom Aliji reknem, nemoj Alija da ode pamet od tebe. Nemoj se šaliti. Pa će djeca će narasti i provit će Bog. Šta će Bog raditi? Ja i Alija i sve. I šta? Postite, šta? Niste se odrekli Boga, ja znam i tu da se kopaju. Ja odim. A znam, ali nije vrijedna neka cura da on sad bude tužen. Ja E, sam nije iskreno govorim. vrijedna, sine, da ostave pamet. Pamet je caruji. Šta? Gledam vamo dole. Pamet, da. Nemoj se šaliti, dijete moje. Sve je lako dok je pamet uzat. Pa jebiga, bit će druga, jebiga. Biće druga, ali kaže da je ona bila najbolja, kaže bila zgodna, bila. Maj, jebena bila, koji svaka. Jes da, jes da. Neka, neka. Nek smo, evo, barem smo ga malo nasmijeli, evo sada. Kako Mare, Mare, mora se pronaći neku koja će mu biti vjerna, poštivet ga, bez obzira imao, nemao. Ja kako sam ja i odmah. Sad sam god zapovidila, bilo je dobro. On ubrazi sine do, nema ga, do pet. Svaki dan dolazi u tva doma. Čovjek. Čovjek, ja ubrazi radio. A ne smiješ ništa reći? Pa kura ćeš reći? Šta reći? Pa nemoj dolaziti tu. Ma ne treba to volan ramat, on je drugčiji bio, on bi dosla, do iz posla, pa nije da, dobro bio ni zdrav. Stomak ga bolio, ja moram jel čaj varit, jel mlijeka uzvarit, jel nešta, dok on mene čeka da spremim šta čeljadma. U mene osmero čeljadi bilo valja na rant i ruke svoje zagrnit. Čovjek je nažalost umro, jel tako? Ja, jes, čovjek umro u bolnici, sine, u Novoj Biloj.
Bilo bi lakše da je sad živ, jel tako? Pa 10 puta bi bilo loše, a šta si? Mora se, kad šta je Bog dao, mora se pokloniti. A bi li vjerovala, Mare, da sam ja sa dosta žena pričao ovako, isto čovjek im umro. Ja. I kažu, sad šta ti misliš o tome, jel Ja. to je istina? Kažu da bi one više valjile da su one umrle negde, a da je čovjek živ. Pa tako. Pa bi li ti više valjala da je tvoj čovjek umro, da si ti umrla, da je čovjek živ? Ne bi on, ja nisam sine ništa zastala gotovo. Ja sam bila sine u Nemačkoj, tamo sam radila, ko crnac. Pa sam ovo napravila, nije vodniklo samo. Valja i samo prgni, tak moraš čovjeka imati vjerna, da ti ne bi jebu. Ali otkud tebi odluka da ovdje praviš kuću? Jesi ti Odluka. imala ovdje svoje zemlje? Pa odluka mi je čovjekova je zemlja. I zavine, i sve krvine, i A vi ste prije ovdje imali kuću? nismo. Nego Mi smo gdje? gore. Gore, onu staru. Jo, aha, ova gor A stara. ja jebi je, oj mater. Ali evo, vidiš, opet uspjela si izganjati struju, vodu ovdje, sve. Sve sam ja to napravila sebi, a on nije sine ništa. Od njegovih para nisam ništa. Jeste li imali struje? Je, nismo imali ni struje, ni vode, ništa. Konjska kola ste imali si? Ni imali kozi put. Što se rekli, ti možda ne znaš, jer si puno mlad. Ja. Kakav je to koziji put? Kozi put, sam se jedna staza, naj, ajde, ako moraš, ako ne mereš, ajde. A jeste li imali konjska kola? Nismo. Volinska kola, mi imali volove. Aha. Volove, po 5 metara u njima sen. Ti vuču. Ja otišla uvezala, a svekrva mi je otišla u pujcu. Sad ćeš čut galami. Ne viče, kaže, volovi su sustali, nisu to konj. Pa gor do bunara sam sve uzorala svima. Ja Sa inače. valovima. Ja. Joj. Nisam legala, Bože me prosti, nisam ležala s njim. I opet gala bi na me, što si pricjerala volove. A ne bi će, ti si mara sustala. Kura si se, ajde volan, suđe, ne pravdi. Ali moraš duret nepravdu. Mora. Ne možeš ništa, Bogem. Ništa od, ne mereš od toga. Ništa. Evo vidi kako mi je lijep put, kako mi je lijepo. Eto. Ali da smo svi koji smo dolazili, Mare, kod tebe, dali po nešto, mogli smo napraviti put ovaj. Mogli smo fino, ja. Ama dadneš bolan, dadnemo svi, a oni prave prikuće od našega puta, kamen boze, jel zemlju, jel nešto. Da, jer ja znam, sjećam se, ovdje je bilo pjeska Ja, do, ja. i onega šakaša, kamenja. Sve je Ali sad noćilo. nema ništa. Nema ništa. Jebi ga. Ko je to otjerao toliko? Ne, otirali dolu. Sebi da im nije blato prikuću. Jer, znaš, da smo mi sad sat vremena uzlazili. No. Znam, sine. A kako vi, ja sine, doj sa svoga zgona ozdal. Je noć bio dan. Kaže, čača, hoće umrt, da izviniš. Kaže, a Mare, nemoj dolazi tako fuvu vjetar. Ja ću te natjerati iz kući. Je, jebavalo je malo svaki klinac, sine. Šta je? Da, umorio se, kaže. Ma ja, neka malo se odmari. Još je on. Koliko ti imaš unučadi? Četvr. To su isto tvoje djeca. To su isto moja djeca, ja. Je li istina da se sad, evo, ti imaš unučadi, da voliš više njih neg djecu? Nije istina, lažu. Ja im kažem kako jest i ne mere mi voliko svoju djecu. Znači, to je laž kad To kažem. je laž. Nemoj se varati.
A što one mene vole, sine, ja sam to gojila i kidala. Ha. Ajde, Maru, odbi od mene. Još je bolest imala, da je nije niko imao onako. Motora, koliko hoćeš, o krevetiću obješeni. Valja je goji, sine, štaš? I valja na stotinu vrata udariti doktorima. A Rafaela da ne govorim, Rafaela, nadojemo na stanicu, moram joj donit šta bilo kupiti da jede i dijete. Mora se naučiti jesti. To je malo, oni radi, mladi radi. Neće oni posao ostaviti, a okolica se zabaviti. Ha. Sve je to bilo bolan. Dobro, da ti, Mare, budeš živa i zdrava. Ja, hvala i vama, da bitnite vi. A za me manje više, ja sam već ostarla, gotovo je.